čeka drži. A mi ništa ne možemo da uradim, ja ne mogu da uradim ništa dok on ne bude stao. Šta je to mrga? Samo neka drila i mamu ti jedan. Dobar je, dobar je. Sad je blizu. Viš ti koliko ja nemam dati? Ništa ti, ja ga dok on... Gotovo je, gotovo. Neće s tim. Radi smo mi vukovi. Ajde, majke. Zacivaj. Ne mogu, Đole, pa ne mogu. Ne mogu, Đole. Ne mogu, bre, Đošo. Đole, ne mogu, Đole. Ujdi, bre, u pičku u materinu. Ovo prase. Super, svaka čast. Bravo. Ne mogu, Đole, bre, ja sam stari jazbri, Đole, bre. Jebote. O, Sad idem da donesem kanap. Kanap, Đole.